prilikom želim da vam sjajem da neće biti dugo klipova na YouTube-u, da neće biti ni live-ova, ni ništa. Posjetit ću se sad svojim prijateljima, malo koliko mi je vreme i ostalo, do kraja mog života. A što ovo priča, brate? Ovo mi je stvarno boli, ovo, brate. Što kukaviš u kurac? Ali ljudi, sad ću vam ja nešto reći. Znači, nemojte da hejtujete Mihajla. Nemojte da hejtujete Mihajla, zato što, evo, iskreno ću vam reći, nešto sam čuo danas, što nikad nisam znao. Mihajlo, jebi ga, neću ja to da pričam u live-u, ali Mihajlo, ne mogu to da kažem na live-u. Uglavnom, razumijete, ima neke on probleme. Ovako svoje psihičke, jebi ga. I onda njemu jednom dođe, brate, on ustane i dođe iz pizdi i hoće da prestane da snima i to. Znači, ljudi, nemojte, molim vas, da hejtujete Mihajla, zato što stvarno nije zebancija. Znači, nije zebancija, može nešto da naudi sebi. Nema autizam, nije autizam, ljudi, nema autizam, znači nema autizam, nego jednostavno ima neke, brate, ono, nešto, nije ništa strašno. Ali ono, razumete, nema autizam, nema rak, nema ništa, ali opet, nekad mu dođe, kad ustane, brate, da ono, razumete, se iznervira, doće da prestane da snima i to. Znači, nemojte, molim vas, da hejtujete Mihajla nikada više, zato što dečko stvarno može nauditi sebi. Njegov ćale ništa ne gleda ovo, ono. Njegov ćale izgleda, ne vodi računa nešto previše o njemu. Ja ako budem otišao u Pirot kod Mihajla, pričat ću sa Mihajlovim Ćaletom, brate, da mora malo da vodi računa Mihajlu. Pazite vi što on ovde priča, brate, doći, otići na drugi svet, mislim. Aj bre, ovo je strašno. On sutra da upali stream, da mu ljudi pišu, ubi se. Znaš, nemojte ljudi, molim vas. Znači, sljedeći put kad Mihajlo bude upalio live, pišite mu care, ovo, ono, podržite ga. Ali opet ja i dalje stojim. Mislim da treba da prestane da snima. Mislim da treba da prestane da snima, jer ovo je možda naj... On preti, brate, on preti sa klipom, gleda ovo. Posjetit ću se sad svojim prijateljima. Ali nemojte ga hejtati, on je nešto bio... Pričali smo Mihajlo i ja danas pola sata. On je meni rekao da je imao neku... Šta mi je rekao, beše? Imao je... Ne znam šta je to, beše, brate. A zaboravio sam. Aj, ako se setim.